odgovor je da. Činjenica da je komunizam kao civilizacijski ideološki koncept propao, znači govori da je ta ideja bila utopija. Mnogo je ovo ovako jedna šarena emisija tvoja prelepa, da bi otvarali te duboke teme velike, ali znači, komunizam je propao, jedina je nesreća u tome što je, suma sumarum, ako sagledamo sve žrtve, znači komunističke žrtve u Staljinovoj Rusiji, pa boga mi i u Srbiji i u zemljama da je komunizam protutnjao, istoričari nisu sigurni da li je komunizam odneo više ljudskih žrtava u globalnoj civilizacijskoj jednoj računici od fašizma. Mnogo je teško. Znači, srećom što je ovo živa emisija, pa ne možete da je